svima, moje ime je Jana i dobrodošli u moj novi video i za danas sam spremila jedan veoma zanimljiv video. Želim da vam pokažem šta se nalazi u mojoj školskoj torbi. Mislim da taj video nikada ranije nisam radila čak na kanalu zato što nekako sam smatrala da nema baš toliko poente da vam pokazujem, ali dobila sam novu školsku torbu i želim da vam podelim sa svima i da vam pokažem zato što je obožavam i ne želim da je skinem do kraja života. I ona se nalazi... Tada! Ovde. Sad nisam sigurna koliko vi vidite na kameri zbog svetla i tako dalje. Ona je bebe. Ladno je pao luster. U sred snimanja mi pade luster sa plafona. Možete da vidite na slikama na mom Instagramu, pošto mislim da na kameri ne možete da vidite pravu boju, ali skroz baby pink i onako je običan i obožavam ga. I imam inicijale ovdje zakačene, piše JD, evo ovako. Samo tren. Ne znam, valjda vidite li JD kao Jana Dačović. I ovo je Libuel ranac, tako se zove marka. Oni prodaju rančeve na Instagramu. Mislim da imaju prelepe rančeve i dosta su kvalitetni. I ne znam, presavršanje ima ovaj kao lanac neki. Obožavam ga. Ostavit ću vam njihov link u opisu ovog videa pa možete da pogledate još neke rančeve, ali ovaj je savršen. Uglavnom, sad ćemo da počnemo. Prvo imam ovaj ovdje za džepak i želim da vam pokažem šta se nalazi unutra. Prvo vadimo ovu Zoelinu, zapravo ovaj neseser. On je Life is Sweet i iz Zoeline kolekcije, kao što sam već rekla. Nekako dosta mi ide u tonu je s ovom torbicom, zato što je ovo baby plavo, ovo je baby pink. I on je jako mali, ali je dosta sladak. Mene stvarno ne treba veći neseser za školu, tako da je super. Unutra imam jedan baby lips, ovo je novogodišnja kolekcija u boji Mint Candy. Presladak je i obožavam ovaj baby lips. A druga stvar koju imam unutra jeste Zoela Let's Spritz Body Mist. Ovo je dakle, nešto savršeno. Presladak je zato što je mali i može da mi stane u neseser i jako je lagan i nikad ne znam kada mi treba ili posle fizičkog ili kad god u nekim situacijama. Imam ga tu, imam gumicu za kosu koja eto stoji i uvek zaboravim da imam unutra i imam neke, samo tren. Imam ove male gumice, ali iza njih uvek zaboravim, to je zato što mi stalno drugarice u školi pletu kikice i onda nam uvek trebaju te gumice, tako da, eto, njih imam tu. Dalje što možete da vidite u ovom zadžepku jesu slušalice. Dakle, ja idem u školu sa drugaricom, ali ima određeni deo puta koji pređem sama i ne mogu da hodam normalno kao i svi ljudi, već moram da slušam nešto na telefonu i ove su, A da, inače uvek dok stignem do nje poslušam 3 pesme, tako da to mi je neka merica, 3 pesme dok stignem do nje i bez ovoga ne mogu. Također tu je i punjač za telefon, dakle punim ponekad telefon na času i u školi jer jednostavno da mi se napuni dok sam tamo da mogu da ga koristim kod kuće. Zvorila sam tu pregradu, sad imamo sledeću, i ona je ona velika gdje vam stoje knjige i tako dalje. Inače, rekla sam to na početku, ali ja sam i dalje zaprepašćena kvalitetom ovog ranca, savršen je. I sad, odakle da krenem? Prva stvar, evo, najlakše mi je da izvadim mobilni telefon. Svi ga nosimo u školu, tako da, eto, obožavam ga, evo, my case maskica, piše na njoj. Enjoy every moment, preslatka je. Onda druga stvar jesu naočare. Da, danas je bilo dosta oblačno i nisu mi trebale, ali, znači, bukvalno sad i kad je zima, nekad se desi da izađe sunce, tako da ja bez naočara ne mogu jer mi ono sunce bije u oči i hoću da crknem. Tako da imam ove koje volim da nosim. Mislim, velika je ova torba i ne zauzimaju mi puno mesta, tako da mi nije na odmet da ih stavim u torbu. Onda, što imamo dalje? Imamo da ja u školu iskreno ne nosim knjige. Mislim, nama nisu potrebne, treba mi knjiga iz engleskog i nemačkog, te da moram da nosim zato što profesorke to zahtevaju. Iz ostalih predmeta mi nisu potrebne jer jednostavno profesorka preda neki predmet i ja mogu da hvatam beleške kod kuće da čitam i učim lekciju, ali zato moram da nosim sveske. Danas sam konkretno nosila ove 3. Dakle, evo, već ste vidjeli ovu u mom holu i ove nisam sigurna koliko ste vidjeli, ali eto, nosim njih. I još jedna stvar koju nosim jeste planer, njega ste već vidjeli u par videa i obožavam ga, ne mogu bez njega, tako da nekad kad imam višak vremena u školi pišem nešto za video ili pišem neke domaće i tako dalje i pozadi imam sve i svašta, kao što vidite, ispadam i ne mogu.
Imam kartu sa Justinova koncerta i još neke karte, ono, koje stavim tu zato što ima ova pregradica pozadije, kao što možete da vidite. Ono, nemam potrebu da nosim ove karte sa sobom, ali kad već imam tu pregradicu, što da ne stavim. Znam da ovo nije baš najbolje mjesto da držim novac i svoje kartice, zato što je providno, ali mi se jako dopada ova fotrola, tako da u njoj nosim novac za užinu i tako ličnu kartu i ono što svi moramo da nosimo sa sobom, koji smo malo stariji. U, imam lanjer, to nisam znala, okej. I imam fotrolu, ovako izgleda i ja kažem da mi je prokrvarila fotrola. U stvari se izlio samo ljubičasti marker, ali ja kažem da je prokrvarila. I unutra imam sve i svašta, ono, nikada sve što će vam biti potrebno. Imam sve flomaster, bukvalno i tehničke i tako dalje. I u ovoj pregradici nema više ništa, unutra imamo još jednu koja je otkopčana iz nekog razreda. Rekla sam koja je otkopčana iz nekog razreda, razmišljam u školi, iz nekog razloga. Imam tu maramice i imam ključ. I da, možda se sjećate kada sam u jučerašnjem videu, da jučerašnjem, radila ono kao life hacks. Baš sam obojila ove ključeve, tako da pogledajte taj video ukoliko niste. I to bi bilo to, ovaj ranac je zvanično prazan. Ne znam, obožavam ga i stvarno sam želela da podelim sa vama što se nalazi u njemu. Nadam se da mi je ovaj video bio na neki način interesantan i da ste videli šta to nosim u svojoj školskoj torbi. Ukoliko jeste, lajkujte ovaj video i mi se vidimo u sljedećem snimku. Ćao!